Dača, kad im Bik pokaže da je dobar borac u areni. Došlo je do laganog dodira, laganog iskušenja, laganog sudara između Bikova vodača Garonja od braće Junuzoviće i Šibonje od Beganovića. Jel dobro, sam dobro rekao Beganović? Hvala. Neka, nemojte trčati odmah, molim vas. Dok Dženo, pratite Dženu. Dženo podigao ruku.